Vršnjačko nasilje uzima sve više maha, učenici su nemilosrdni jedni prema drugima, nedostatak empatije vidljiv je na svakom koraku. Tuče ne samo da su učestale, već se često snimaju telefonom i postavljaju na YouTube kanal. Šta nam govori činjenica da se niko od njih ne boji sankcija zbog toga, već se bukvalno ponose time. Poremećen sistem vrednosti u društvu, negativna selekcija, nedostatak pravih idola, zadruga, parovi, u kakve ljude nam izrastaju deca, gde su ključni problemi, a kakva rešenja. I pratite novo izdanje emisije Između redova. Evo, posle kraće pauze ponovo smo uživo sa vama, što praktično znači da ćete u drugom delu večerašnje emisije moći da postavljate pitanja, odnosno da komentarišete današnju, odnosno večerašnju temu. Šta je tema? Pa svakako vršnjačko nasilje. Zbog čega? Zbog toga što ono sve više uzima maha. Gotovo da ne prođe jedan dan, a da mediji u Srbiji ne izveštavaju o nekakvoj tuči u nekoj školi u Srbiji. Šta je uzrok tome, otkud ovolika agresivnost kod dece? Da li bi trebalo pooštriti kaznene odredbe? To su neka od pitanja. Zbog čega ova tema večera? Zbog toga što se juče dogodio incident, odnosno tuča u gimnaziji 9. maj. I evo na samom početku večerašnje emisije priloga na tu temu. Još jedan slučaj u nizu nasilja u školama u Srbiji desio se u Niškoj gimnaziji 9. maj. Pred kraj velikog odmora, učenik odeljenja drugo 4 ušao je u odeljenje drugo 3 i fizički napao jednog od učenika. Posle incidenta napadač je otišao kući, a napadnuti učenik je obavestio svog razrednog starešinu i direktora škole. Dečak je odmah poslat kod pedagoga škole. Gde je obavljen razgovor sa njim, nakon toga je pozvan učenik koji ga je napao i on je u pratnji roditelja došao u školu. Umeđu vremenu je obaveštena policija, obaveštena je hitna pomoć i naravno obaveštene su načelništvo, odnosno školska uprava Niš, koja predstavlja ministarstvo prosvete. Napadnuti učenik je prema rečima direktora lakše povređen. Napadnuti učenik je malo uzrujan, ali je fizički dobro. Obavljen je pregled ovde sa njim i nakon toga i davanja, naravno, izjave policiji, on je otišao kući. Škola je odmah pokrenula postupak i svoje nadležnosti. Već je završen tim, sastanak tima za bezbednost i diskriminaciju učenika u školi. Taj tim je doneo neke svoje zaključke. Razredni starešina napadača će da podnese zahtev za pokretanje disciplinskog postupka direktoru škole i nakon toga ćemo u postupku da utvrdimo o kojoj će kazni da se radi. Znači, kazne mogu da budu ukor direktora škole, može da bude ukor nastavničkog veća sa ili bez isključenja. Motivi napada za sada nisu poznati, ali se pretpostavlja da su deca imala neki sukob od ranije. Gošće Belimi televizije, gospođa Jasmina Geo, ona je prosvetni savjetnik u školskoj upravi u Nišu. Dobroveče, dobrodošli i hvala što ste ovde. Dobroveče, hvala na poziv. Kakav je vaš utisak? Da li je zaista nasilje u školama izuzetno zastupljeno ili je to samo naš utisak? Pa sudeći po ovim prilozima kojima smo obasuti poslednjih dana, stiče se utisak da je u porastu. Sad je to veliko pitanje. Da li je nasilje u porastu ili je postalo vidljivije? Imajući u vidu da je danas informacija tako, da se tako lako širi informacija, brzinom neverovatnom. I jedan prilog ili jedan snimak koji se nađe na društvenim mrežama ili preko kojih god medija može mereno u sekundama da stigne do velikog broja gledalaca. S druge strane, ako ćemo suditi da li je jedno ili drugo uzrok, rekla bih da je jedno i drugo u igri. I postalo je vidljivo i podigli smo nivo osetljivosti za sva pitanja na ovu temu. S druge strane, moguće da imamo i porast nasilja. Svakodnevno smo izloženi situacijama nasilja, kako i mi odrasli, tako i deca. Pružaju se neki drugi modeli ponašanja koji nisu baš za uzor, tako da sve je u igri.
Da li je nasilje trećeg stepena u niškim školama u porastu? Pomenuću recimo podatak iz beogradskih škola. Od 173 državne škole u Beogradu, 67 škola je prijavilo teži oblik vršnjačkog nasilja. Kakva je situacija u Nišu? Ja nemam pouzdane u ovom trenutku statističke podatke, ali ono što mogu da tvrdim jeste da su škole u obavezi da se drže tih propisa, da prijavljuju svaku situaciju trećeg nivoa nasilja. Što znači kad se desi neki ozbiljan incident kao što je ovaj u vezi s kojim smo videli ovaj prilog, škole obaveštavaju pored drugih institucija i ustanova u čijoj je nadležnosti briga o deci i školsku upravu. Tako da mi uskačemo odmah tu u pomoć, prvenstveno da pružimo podršku školama u reagovanju, a takođe i evidentiramo sve to što se dešava da bismo mogli da pratimo ishode, što je mnogo važno. Tu je sada ne samo evidencija, nego je na školi da organizuje niz akcija, aktivnosti, postupaka, niz nekih strategija o kojima su dobili uputstva zaposleni u školama šta treba da rade, da bi se u stvari ta vaspitna uloga škole nekako stavila u prvi plan. Da, i evo dok vi govorite, mi gledamo neke snimke sa interneta i podsjeću gledalce da sada na YouTube kanalu možete zaista pronaći ovakve snimke. Evo, pogledajte, sada gledamo tuču devojčica. Evo, recimo, 27. novembra u Vranju đak je šutirao učenicu u ekonomskoj školi. 24. novembra dečaku starom 15 godina povređeno je oko nakon što ga je posle košarkaške utakmice vršnjak napao u svlačionici. Pre mesec dana trojica dečaka starosti 8 godina maltretirala su vršnjaka, odnosno tuka vršnjaka u igraonici u Vranju. Takođe u Vranju učenik četvrtog razreda poljoprivredno-veterinarske škole sa još jednim maloletnikom pretukao je dvojicu dečaka starosti 15 godina u učionici, a zatim ih naterao da se skinu goli pred ostalom decom dok je ovaj drugi to snimao telefonom. U Vladičinom Hanu jednog dečaka maltretirali su dvojica dečaka i tri devojčice, otkud ovolika doza agresivnosti? Kako je moguće da se ova granica toliko spustila, da sada prvaci organizuju tuču? Prosto neverovatno. Vi kažete da možda i nije tako bilo ranije, ali da je sad ovo vidljivije, je li tako? Moguće da jeste bilo, ali da je vidljivije, a moguće i da su se ti načini, odnosno oblici nasilja, promenili. Živimo u jednom drugom vremenu i kao što smo malo čas konstatovali, čini mi se i vi i ja, da su i deca kao i mi izložena stalnim tim snimcima, situacijama nasilja koje nekako, čini mi se, nisu uvek javno i jasno osuđene, odnosno prikazuju se modeli takvi za koje nemamo saglasnost, odnosno imamo prećutnu saglasnost, ali društveno nisu javno osuđeni i nekako su deca prepuštena u toj šumi informacija kojima su izložena da sami procenjuju, prosuđuju, identifikuju, tako i identifikuju se sa pogrešnim nekim modelima ponašanja. Povećan stepen tolerancije na nasilje. Je li to glavni problem? Ako bismo gledali širi društveni kontekst, to je jedan moj utisak. E sad, imajući u vidu da sada gledamo ovaj snimak, da li mediji treba da objavljuju ovakve snimke ili ne treba da ih objavljuju? Uvek je pitanje prave mere, ja bih rekla. Ovakav snimak može da bude upozorenje, ali istovremeno može da bude i jedan neadekvatan model ponašanja kod dece. Ja mislim da treba govoriti o jednom dobrom balansu dobrih i loših primera. Nažalost, imam utisak da su ovakve senzacionalne scene privlačne i da su mediji skloni da više izveštavaju o ovakvim događajima nego o nekim pozitivnim primerima. Mislite li da bi pozitivni primjeri pozitivno uticali upravo na decu? Naravno, to je afirmacija pozitivnih oblika ponašanja i to svakako ima uticaj i jedno i drugo.
ali izloženost tih sadržajima je takva da je u ovom trenutku mnogo više ovih negativnih primjera. I ako se vratimo i na polje društvenih mreža, izazovi kojima su deca izložena danas su jako opasni. Verovatno ste čuli za već poznati izraz TikTok izazovi. To su modeli koji kruže, na kojima roditelji retko kada imaju pristup i ne znaju. Današnja deca su opremljena tim veštinama mnogo više nego mi stari. TikTok izazovi su nešto što ih gura u rizična ponašanja, u agresivna ponašanja, u nasilje i nikako ne čine dobro onome čemu mi. Da. E sada, pre nego što krenemo u analizu određenih događaja i da vidimo kaznene odredbe kako utiču i šta konkretno podrazumeva vaspitno-disciplinski postupak protiv određenog učenika, da čujemo ministra Ružića, imajući u vidu da je u međuvremenu povodom najnovijih dešavanja širom Srbije formirana jedna radna grupa koja razmatra zapravo mogućnost pooštravanja tih kaznenih odredbi za decu nasilnike. I jedna mala digresija, rekli ste mi da treba biti vrlo obazriv zapravo prilikom izveštavanja o ovoj temi. Šta hoćete da kažete? Da ne smemo da decu koja se tuku nazovemo nasilnicima? Da, to je pitanje termina koje koristimo, ali ne samo pitanje terminologije. Ako dete koje je u razvoju dobije jednu takvu etiketu nasilnik, to onda prosto utiče da se to dete identifikuje sa tom etiketom i da je sklono da se ponaša u tom smislu. Ja sam svesna toga da sve ove scene izazivaju revolt i bes kod gledaoca. I svi, to je potpuno ljudski i prirodno. I prva reakcija je dajte drakonske kazne. Izbacite iz škole, ne znam, na ovaj ili onaj način uvedite kažnjavanje. Jeste se radna grupa sastala na inicijativu ministra, je zapravo i formirana ta radna grupa. I ta radna grupa ima prvenstveno zadatak da preispita te zakonske neke odredbe u ovoj sferi i eventualno da preispita opravdanost, odnosno mogućnost uvođenja strožih kazni. Naravno, zakoni se ne menjaju preko noći i predlozi koje očekujemo treba da se pojave negde tamo posle 20. Ta radna grupa je sastavljena od stručnjaka raznih profila. I kad govorimo o kaznama, tu će dakle biti predstavnici Ministarstva za brigu o deci, za lokalnu samoupravu, naravno predstavnici ministarstva, ali i direktori škola, i stručni saradnici, pa i predstavnici roditelja. Tako da sve zainteresovane strane daju svoj glas i tako da se donese jedan konsenzus oko toga šta je uputno učiniti. A kada govorimo o kaznama, naravno da je, rekla sam da je prva reakcija i prirodna ljudska reakcija kaznite najstrože. I ja smatram da kazne jesu neophodne, neophodno zlo, kao posljedica nekog ponašanja. I to je ono čime učimo decu da prihvataju odgovornost za sopstveno ponašanje. Ali kazna nikako nije dovoljna. I ako promislimo o tome šta je svrha, onaj najširi cilj bilo kog kažnjavanja, bilo koje kazne, jeste neka pozitivna promjena ponašanja u pozitivnom smislu. I ako želimo te pozitivne promjene, onda uz kaznu mora da ide i taj vaspitni rad. A to je prvenstveno pozvana škola, jer škola je obrazovno-vaspitna ustanova. Dakle, taj vaspitni deo je neophodan ako hoćemo da od tih mladih ljudi, od te dece, pokušamo da učinimo nešto, da prihvate neke zdrave stilovi života, da krenu Ali dobro znači da su mišljenja po tom pitanju veoma podeljene i volio bih da režija sada pronađe onaj snimak tuče gde trojica dečaka maltretiraju i tuku jednog drugog dečaka. I kada mi gledamo takav snimak, prosto se pitamo jao kako li je ovom detetu, imajući u vidu da ga oni maltretiraju sat vremena. Pojavio se jedan snimak na YouTube kanalu. Ovo su već devojčice, molim dečake da pogledamo kako se tuku. I
Evo, to je ovaj snimak. Znači, sad se tu otvara pitanje da li škola preveliku pažnju posvećuje upravo toj deci koja prave problem drugoj deci, a manju pažnju posvećuje žrtvama. Ovo pitanje vam postavljam zbog toga što roditelji se često žale da škole ne preduzimaju sve mere kako bi zaštitili njihovo dete i vrlo često roditelji uzmu, da tako kažem, stvar u svoje ruke u smislu kao da reaguju, da zovu roditelja dece koje maltretiraju njegovo dete i tako dalje. Otvara se tu pitanje te pravičnosti, dakle, zato što čak i žrtve se boje, ne veruju u sistem, boje se da prijave nasilje, jer u suprotnom će se upravo ta deca još jače obrušiti na to dete. Sad ovo, kad kažete, ja to čujem da je u stvari pitanje poverenja u instituciju. Tako je. Tako. Sve ono što škola radi, poštujući procedure, te pravilnike, te protokole i tako dalje, ima jedan prvenstveni zadatak, a to je da se stvori jedna klima poverenja. A klima poverenja će se tako izgraditi ukoliko škola zaista reaguje na svaku prijavu nasilja, na svaku sumnju. I prosvetni radnici su u obavezi, dakle, ne da preuzimaju ulogu nekih drugih sistema, kao što je policija, da isleđuju, da dokaze pribavljaju, da izvode nekakav dokazni postupak ili tako dalje, niti neke druge poslove, ali jesu u obavezi da izgrade tu neku osetljivost, da prepoznaju kad postoji sumnja da će se nešto desiti, da je u pripremi nešto ili da tinja, kako se kaže, da reaguju na to. Ali daleko smo mi od toga da rešavamo sumnju, imajući u vidu da imamo konkretne primere, a nemamo rešenja u praksi za te konkretne primere. Imate jedno dete u školi, možda je ono 8. razred ili prva godina, recimo, srednje škole, i deca ga maltretiraju non stop. Iz dana u dan ga maltretiraju. I dete jednom prijavi i onda ostala deca zbog te prijave još više ga maltretiraju. Pa to je obrazac ponašanja. Upravo ovo o čemu pričam. To se ne menja u danu, to se ne menja do sutra, ali to je nešto što se gradi. I ta klima poverenja je nešto na čemu treba da se radi u školama i dalje. Jer ako učenik nema poverenja u to da kad prijavi da će biti zaštićen, ne samo od škole, svih zaposlenih u školi, nego i od drugih institucija, onda se to neće ni desiti. Onda će o tome da se ćuti. Ali veliki procenat nema poverenja. Kako? To je činjenica. Kako znate da veliki procenat nema poverenja? Zato što deca između sebe pričaju. I kada vi pitate dete koje je 7., 8. razred, da li ima problema u školi, da li ga druga deca maltretiraju, dobacuju mu razne stvari itd. Osim fizičkog, mi imamo i psihičko nasilje, je li tako? I kad to dete kaže, ma ne smem da prijavim, ako budem prijavila ili ako budem prijavio, još više će oni da me ganjaju i tako dalje. Pa evo, ja sam u naslovu stavila, deca se brutalina, tuče, iznude, vređanja na internetu, opšte poznata činjenica da deci iz bogatih porodica traže novac. Da. Stariji. Znate? Da. Ima tu 1000 problema. Da, jeste. I slažem se da postoji neka doza nepoverenja, ali ne mogu to da generalizujem na sve škole, na sve nastavnike. U ostalom, kad govorimo i o deci koja vrše nasilje, malo čas spomenuste to da se više pažnje posvećuje njima, a manje onima koji trpe nasilje. Sad možemo da pričamo o utiscima, jeste li to tako ili nije. Ali je činjenica da među tom decom koje su nekada u svom školskom životu vršila nasilje u školama, da su iz njih izrasli neki zaista odgovorni ljudi sa zdravim životom, izgradili svoje porodice, bave se nekim poslovima. Ali je jedan deo njih krenuo i u onom pravcu kriminala sa tragičnim ishodima i tako dalje. I sad se tu postavlja pitanje, mnogi naučnici koji se bave ovom temom se pitaju šta je to opredelilo ovu decu da krenu jednim ili drugim putem. Kao po pravilu se ispostavlja da je to dete koje je izabralo pravi put imalo neku osobu od poverenja u školi.
neku osobu s kojom je imalo kvalitetan kontakt. Da li je to deljinski starešina ili je to neki nastavnik fizičkog vaspitanja ili matematike, nebitno, ili je stručni saradnik, psiholog u školi. Neko s kim je dete moglo da s puno poverenja razmeni to što ga muči i da kaže da drug ili drugarica pati i trpi nasilje godinama ili, odnosno, danima unazad, pa nekad i godinama. I to smo imali u svojoj praksi. I zapravo je mnogo važno, mnogo se težak zadatak postavlja pred prosvetne radnike danas. Danas nastavnik nije taj koji treba samo da prenese neko znanje iz svoje oblasti, iz svoje ekspertize. Da vaspitava, šta znači? Da zna, pre svega, da bude posvećen i da poznaje tu decu i okolnosti u kojima ta deca žive. I da zna da komunicira s tom decom i da bude model kako se komunicira i u ovim i u nekim kriznim situacijama i u onim lepim. I da zna kako da razvija razne veštine kod te dece koje su neophodne za život u ovom 21. veku. I da izgrađuje, da zna kako da upravlja odeljenjem kao grupom. Dakle, to su vrlo ozbiljni i visoki zahtevi i složeni zadaci. I to je ono na čemu se radi i mi insistiramo na tome da nastavnici kroz razne treninge, kroz tu stručnu razmenu, horizontalnu, kroz razne vidove stručnog usavršavanja steknu i ta znanje i te veštine. Da, tako je, da. Slušamo sada ministra Ružića, reklame, a onda smo ponovo sa vama, poštovani gledaoci. Zadatak radne grupe je da izvrši analizu postojeće zakonske regulative u oblasti zaštite od nasilja u ustanovama obrazovanja i vaspitanja i da predloži izmene ovih propisa iz delokruga ministarstva u cilju unapređivanja oblasti zaštite od nasilja u sistemu obrazovanja. Iako su se na prvom sastanku čuli različiti predlozi, zaključeno je da se u narednom periodu razmotre sve mogućnosti za bolju prevenciju, ali i adekvatniju primjenu zakona, posebno u delu sankcija, ali i pojačavanje mera gde je potrebno. Radna grupa će do 20. decembra predložiti izmene i dopune postojećih zakona i podzakonskih akata sa ciljem poboljšanja zaštite učenika i zaposlenih od nasilja. Radnu grupu, pored predstavnika Ministarstva prosvete, čine i predstavnici Ministarstva za brigu o porodici i demografiju, policije, pravde, zdravlja, za državnu upravu i lokalnu samoupravu, predstavnici reprezentativnih sindikata u prosveti, direktori škola, psiholozi, pedagozi, kao i stručnjaci za bezbednost. Dobrodošli nazad, pratite emisiju Između redova. Tema večerašnje emisije je vršnjačko nasilje. Otvaramo i brojeve telefona za vaše pitanja, sugestije, komentare. Gošća u studiju Belom i televizije je gospođa Jasmina Geo. Ona je prosvetni savjetnik školske uprave u Nišu. I sada ćemo na početku ovog drugog dela emisije pogledati snimak iz Trstenika. Mislim da je ovaj snimak šokirao javnost u Srbiji, no moramo reći da ovo nije prvi put da se ovako nešto dešava jednom profesoru. I ono što je interesantno u vezi ovog slučaja, to je da profesorka također nije odmah istog momenta prijavila ovaj slučaj, nego je otišla kući i onda je sin javio da se snimak pojavio na internetu. Nakon toga je ona otišla do hitne pomoći i uradila detaljan pregled i nakon toga je prijavljen slučaj. Kako ovo komentarišete? Profesorka iz Trstenika je dovoljno bila izložena i ja zaista negde apelujem, a slušala sam i njen komentar, da moli medije da više ne prikazuju ovaj snimak i da je ne poistovećuju sa tim snimkom, sa tom situacijom. To zaista jeste nešto neprijatno. Ja ne bih da komentarišem pojedinačne, konkretne slučajeve. Ali ovo pitanje poverenja i zašto neko inače ne prijavljuje jeste pitanje za školu. I to je stvar i unutrašnje organizacije rada škole i te atmosfere koja je vlada u školi. I opet ponavljam, poverenje ili nepoverenja u to šta će se desiti kasnije, hoću li ja biti zaštićena, ko će mene štititi. I to nije pitanje samo za škole kao ustanove, to je pitanje za sve institucije koje su i van škole.
Jer kad se dogodi nešto što je ovako drastičan primer nasilja u školi, onda škola ima obavezu da uključi druge institucije, jer ne rešava se sve u školi. Yes. Niti škola ima kapacitete, niti ima ingerencije da radi posao nekih drugih sistema, kao što je policija, kao što je tužilaštvo, kao što su neke zdravstvene ustanove. Mm-hmm. Škola nije mesto ni gde se vrši istraga, niti je škola mesto gde se radi nekakva terapija. Šta je. Tako da jedan deo odgovornosti, najveći deo odgovornosti škole jeste u prepoznavanju i u brzom reagovanju u tom smislu da se prepozna kada je to u najavi. Kad sam rekla kada je to u najavi, mislila sam na to da se nijedno nasilje trećeg nivoa, ovako drastičan primjer nasilja, ne dešava sada niotkuda odjednom iz čista mira. Sve to ima neku svoju predistoriju. I ako se reaguje kada je to u naznakama, kada se to dešava u učionici kao neka mala čarka, kada se to dešava u školi, a mala čarka koja može da uvede, koja jeste nasilja, a koje često ne prepoznajemo kao nasilje, i deca su sklona da to kvalifikuju kao igru, zabavu, a odrasli često takođe skloni da kvalifikuju kao recimo neke dečije stvari ili neke vaspitne postupke kad je u pitanju reakcija odraslog prema detetu. Mm-hmm. Znači, pravovremeno reagovanje je nešto što je vrlo bitno. Tako je, vrlo bitno, da. I prevenira da to da eskalira do dalje. Da. Halo, dobroveče. Dobroveče, držite. Dobroveče, izvolite. Pozdrav vama i vašem gostu. Hvala. Ja imam dete koje je veliko, nema veze s obrazovanjem, ali sam hteo da kažem svoj komentar. Ja bih doneo u obrazovanju jedan zakon da svako to dete koje to uradi, da bude sankcionisano, da ne može da se upiše u jednoj školi u Srbiji, jer šta ono napravi incident u jednoj školi, upišu ga, da se upišu u drugoj školi. Neka ide privatno, pa neka uči, ako ga tamo prihvate, prihvate. Ja sam uvek bio tako i tako razmišljen, znači. A drugo, šta sam treba da kažem, za ovaj u Trsteniku, ovo što se desilo. Da. Roditelj, ja sam na internetu video nešto da je roditelj podneo izveštaj da dete nije, ajde sad da se ne izražavam baš, da ima neke psihičke probleme, pa čekajte, a ko je tu nadležan u školi da to dete prihvati u toj školi da ide. Znači ima psihijatar, ima psiholog koji će da ga preispita, da vidi neke papire, znači strašno je, mislim, mnogo sam razočaran na ovim svemu što se dešava, zato sam i pozvao da kažem da je ovo zadnji moment da se nešto neki zakon ili nešto napravi, da se ovo sankcioniše nadalje, na ovo nema. Pogledajte, evo sad gledam televizor, ovo je strašno više, strašno. Da, i navijanje, da. Hvala vam puno, hvala lepo, da. Gospođo Geo, vaš komentar. Ja razumem ovakvu reakciju. I to je reakcija mnogih ljudi. I kao što rekoh, jedna sasvim očekivana prirodna reakcija. Ako sam dobro razumela, gospodin predlaže da se osnuje jedna posebna škola u koju bi se takva deca premeštala i upisivala. Što reče jedna moja koleginica, pa ću sada to da navedem kao jedan plastičan primer. Mi nemamo jedan društveni kontejner u koji bismo bacali decu koja nisu po meri. Postavlja se, mi imamo u sistemu, u našem zakonu, tu mogućnost kao najstrožu meru isključivanja iz škole, u srednjoj školi. Dakle, dete ili deca će biti isključena iz škole. Ali ja tu ne bih stavila tačku. Iza toga sledi pitanje gde će završiti ta deca. Hoće li ta deca upisati neku drugu školu ili će ta deca biti prepuštena ulici? Nažalost, za mnogu od te dece koja su sa sličnim takvim ponašanjima, problemima u ponašanju, ta škola je jedini okvir koji može da im pruži šansu i neku tu neku vaspitnu stranu čitavog ovog problema da im pruži. Odnosno, deca nam dolaze iz različitih porodica. Imamo decu bez roditeljskog staranja. Imamo roditelje koji su ponekad i propustili trenutak i, kako se ono kaže, vrag je odneo šalu, nemaju više snage
da se bore sa svojom decom. I takva deca u školi jedino mogu da nađu svoju šansu. I da kad govorimo o onom opredeljivanju kojim putem, koje nije naravno svesno i namerno, nego se dešava uz podršku stručnjaka, da krenu u tom pravcu da izrastu u neke časne ljude koji žive neke svoje živote. Da, samo da pružimo šansu Gadusu, izvinjam se. Halo, dobroveče. Dobroveče. Halo. Dobroveče, izvolite. Pa, teo bih da postavim u osnovnoj školi Teo Aleksinić odvojen delanje Brenica. Izvolite. Pošto učiteljica tako ponaša, napada deco da je nešto potkradaja, ona sedi van pauze, napušta i izlazi napolje da puši i tako i tako. Pravi pauze kad mi treba. Dobro, hvala vam puno. Ne možemo imena i prezimena da pominjemo u večerašnjoj emisiji. Zbog čega? Zbog toga što ne znamo u ovom trenutku šta se zaista dešava na terenu u određenoj školi. Znači, govorimo o jednom veoma velikom društvenom problemu i možemo otvoriti u večerašnjoj emisiji pitanje odgovornosti, dakle, profesora, nastavnika, pedagoga, psihologa u određenim školama, određenog tima koji se bavi suzbijanjem vršnjačkog nasilja i tako dalje, ali ne pominjemo imena i prezimena zbog toga što ne znamo sad šta je istina na terenu. Halo, dobroveče. Dobroveče, Dušice. Poštovanje tebi i tvojom gostu. Takođe vam, izvolite. Pa ovako, ja ću krenuti sa mojim komentarom da riba smrdi od glave. Šta hoću da kažem? Hoću da kažem da su se zakoni doneli u ovom sistemu trenutnom takvi da umesto da vaspitavaju decu, oni sad hoće da ih kažnjavaju. Ne treba kažnjavati decu. Treba doneti zakon da dete zna kada učini neki od ovakvih prekršaja, poput ovoga u Trsteniku, da automatski se isključuje iz tog grada u tu školu. Dakle, da se zna zakon. Dalje, lično pitam vašu gošću, da li se osjeća ona odgovornom za jedan deo od nedonošenja od odgoja, jer verujem da je ona član srpskih, u srpskoj toj, kako da objasnim, sad ne mogu da setim. Mislim da je član radne grupe koja se bavi suzbijanjem vršnjačkog nasilja. Da li se ono osjeća delimično krivom, jer ona je na vrhu, da se razumemo, Niš je veliki grad, i ona je na vrhu svih nastavnika, profesora, učitelja, ona je, znači, vrh. Ona garantovano je učesnik tamo. Dalje, ministar, zašto se ministar krije sad i sad je da on donosi neku tu, da kažemo, grupu koja će da donosi zakone za kažnjavanje samo vršnjačkog nasilja. Ne, gospodine ministre, donesite kompletan zakon za sve, komplet što se događa u školi, za platne razrede, za ono za što ste postavljeni još pre 4 godine, pa ponovo mi je produženo, i za celokupno dešavanje u prosveti. Vrh je glavni. Ovaj dečko što gledamo sad na televiziji, što ga ovi biju, pa to nije, svi smo mi išli u školu, pa tako nešto nije moglo da se zamisli. Ja mislim da jedan deo odgovornosti nosi vaša gošća. Hvala što ste me... Hvala, hvala. Vaš komentar? Pa ja mislim da gospođa ne dolazi iz Ministarstva prosvete. Školska uprava jeste jedna organizacija Ministarstva prosvete, a daleko od toga da sam na vrhu koga god i nadređena nastavnicima, to je potpuno druga tema. Što se tiče odgovornosti, svi delimo tu odgovornost. Ja sam imala prilike u nekim razgovorima da čujem da kad se tuča dešavala, da su deca bila posmatrači, da su bila prisutna, da niko od dece nije kročio da priđe, da pozove nekog nastavnika ili koga god. To je taj
problem gde i roditelji, i kad sam pitala zbog čega, šta mislite, zašto ni jedno dete nije otišlo da zove pomoćnog radnika, nastavnika, prolaznika, bilo koga, u školi kažu, roditelji ih savjetuju da se ne mešaju kad se tako nešto desi, da se klone i da budu po strani. E sad, pošto je pitanje vrlo kompleksne prirode, izvinjavam se, hajde da uključimo još dvoje, troje gledalaca i onda ćemo dati odgovor, imajući u vidu da nam je ostalo još 5-6 minuta do kraja emisije, pa ćemo dati odgovor našem gledalcu. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče, društvo, da li se čujemo? Čujemo se, izvolite. Pozdrav za vas i gospođu Gejo. Da vam kažem, lepo je malo pre mene gospodin koji se javio, tačno da hijerarhija neka treba da se ispoštuje, da bi sve valjalo i bilo kako treba. Međutim, mi idemo ovde, priča je znači edukacija dece. Zna se da se u kući dece izlaze sa vaspitanjem iz kuće, prevaspitanje se vrši u školi. Međutim, gospođo Gejo, trebate prošetati malo. Nađite vreme pa s vašim nekom grupom, prošetite kad su veliki odmori da vidite vaše, pa morat ću da istaknem, ništa nije diskriminatorno, vaše koleginice. Znači, počeo od učiteljica, nastavnica, profesor. Pa njih ne interesuje uopšte na odmoru što rade. Mogu da izvade i palice i šipki, da se potuku. Lično neću kažem koja škola, naravno, niti proziva koga. Radi se o jednoj školi, a stigla je naredba, stigla je poruka da sutra deca ne idu u školu zbog štrajka, zbog ove nastavnice koje se desila, taj pek sa đacima. Doista da vidite mlade učiteljice kako stavili slušalice na uši, zapalile cigaretu, ove koje su pred penzijom, na njih ne interese. Ja vas molim da površeno ne shvatite, ja samo apelujem na to. Da morate, ne samo deca, deca su jedan deo za svađu i za ove potrebno uvijek dvoje. Znači, edukacija iz kuće izlazi, ne možete biti roditelje, nešto posebno da edukujete, ljudi su da počnjera, ali možete vaše, složit ćete se sa vaše kolegije da promene način. Dobro, čućemo komentar, hvala vam puno, ne mogu do kraja da vas pustim, pošto sam pri kraju emisije, još dva uključenja. Halo, dobroveče. Dobroveče. Dobroveče, izvolite. Ovako, pozdrav za vas, za vašu gošću. Pa evo, pošto je vaša gošća načelnica prosvetnog, kako uprave, ili tako? Ne, prosvetni savjetnik, da. Kaže, krivi smo svi. Pa dobro, možda smo krivi svi, ali ajde da vidimo šta je čija odgovornost i čija odgovornost veća. Pazite, kaže i pedagogija i psihologija. Uticaj roditelja je tu dok dete ne pođe u školu. Jeste, tada se formira ličnost, ali dete pođe u školu. Dete se susreće sa vršnjacima koji dolaze sa drugim vaspitanjem, sa nekim drugim svojim ubeđenjima. Škola je tu, škola je jedan kolektiv. Kao što vi, u vašoj firmi, preduzeću, postoje pravila koje mora se poštuju. Tako to dete mora da shvati da je škola jedan kolektiv i mora da se ispoštuju neka pravila. Ko nameće ta pravila? Znači, školska uprava. Molim vas, ja sad gledam ove snimke, meni je to teško da gledam. Zaista mi je teško da gledam. I to traje. Znači, traje. Ja pitam. Gde su dežurni nastavnici? Ja kad sam išla u školu, postojali su dežurni nastavnici. Ne mora dete niko da ide da prijavi. Zašto taj nastavnik dežura u hodniku, dežura u učionicama, ako čuje galamu? Zašto? Gde su oni? Zaista, znate šta, ono što mi smeta, ja vidim izjave tih raznih direktora, ajde da počnemo od toga, od nastavnog kadra. Gledam direktore koji su jako mladi, znate šta, nemam ništa protiv toga, ali nekad je direktor bio institucija, znači neko ko je proveo 20 i više godina u obrazovanju, neko ko je stekao ugled neki i neko znanje. Vi sada dobijate po nekoj političkoj funkciji direktore koji možda imaju dobre namere, neki možda i nemaju, ali ljudi ne znaju, ne umeju, nisu autoritet i možda ne mogu svojim kolegama da se nametnu da ih oni ispoštuju. Ne, dobro. Molim vas. Da, moram da vas prekinem pošto smo pri kraju emisije, ali da vam kažem da sutra nastavljamo ovu temu imajući u vidu da će u studiju biti upravo predstavnici sindikata i također pedagog gimnazije 9. maja Anita Spasić i poslednje uključenje. Halo, dobroveče. Dobroveče. Što kraće, draga dušice, poštovanje tebi, to je draga gošći. Također. Dakle, problem, rešenje i način realizovanja rešenja. Tri stavke. Kada se krene u loši izabran smer, a mi smo to preko Graše Kneževića prihvatili, dakle reformu školstva,
Naravno da svaka stanica i svaka etapa vodi ka većoj dublji krizi. Epilog, ljudi se dokazuju, mladi ljudi, na dva načina moguća. Ili da budu bolji od boljeg, ili najbolji, ili da budu gori od goreg, najgori. Dakle, šta jeste razrešenje? Pa upravo da se svi reformišemo, odnosno da svi radimo najbolje od nas što možemo, a pre svega, roditelji i deca. Međutim, svaki sociolog, svaki psiholog u školi, svaki direktor mora da ide na ocenjivanje i preispitivanje. Ne moraju direktori da budu 20 godina direktori, mogu da se menjaju i na 2 godine. A ono još gore, ako je neko završio sociologiju ili je završio psihologiju, ne znači da ume da radi sa mladim ljudima, tačka. Zaključak ukupni, dakle, svako mora da pronađe propuste u svom radu, u radu celog sistema, da predloži rešenja i da svi pristupimo tome. Spreman sam da pomognem svakoj dobroj deci. Mi imamo retko, pa čak i kod vas na televizijama, ne mislim vaše, nego inače, da se daju izvanredni primjeri, odnosno lepi primjeri. U Nišu ih imamo. Deca koja kreiraju, deca koja se bave humanitarnom pomoći i tako dalje. Umesto to da forsiramo, mi ćemo pričati da li je neka pogrešila u broju implantanata ili veličini usana i tako dalje. Hvala puno, mislim da se razumemo. Hvala vam puno, hvala. Da, evo ovo posljednje što naš gledalac pomenuo je također veoma interesantno. Ko su danas uzori deci? U kojoj meri utiču reality programi upravo na ponašanje današnje dece? Silikoni u grudima, ustima i tako dalje. Tuče u reality programima. I sad se tu svakako otvara pitanje odgovornosti. Ko je ovde najviše odgovoran? Čini mi se da su prethodni gledalci iz ovog poslednjeg apostrofirali negde školu, a te tu uloga roditelja, dobro, pa društva da, u celini. Da, pitanje je vrlo kompleksne prirode, dobro. Naravno da jeste. Ja sam počela nešto o tome da i roditelji nose deo odgovornosti, a i škola. I sviđa mi se ovo što je poslednji gledalac napomenuo, da svako nosi deo svoje odgovornosti i da smo tu da se preispitujemo. Jer dokle god se preispitujemo, mi smo profesionalci u svom poslu. Šta je to što možemo bolje? I ono u što sam uverena ja i što je apsolutna istina, da kad govorimo o odgovornosti škole, da je kvalitetna nastava zapravo najbolja prevencija svih nepoželjnih oblika ponašanja. Jer kroz kvalitetnu nastavu vi imate, dajete priliku svakom detetu da se afirmiše na nekom polju. To je ovo kada neko od gledalaca je spomenuo da se deca afirmišu tako što se identifikuju sa negativnim ili pozitivnim primjerima i da se onda hoće da budu bolji od boljih ili gori od gorih. Ako date priliku svakom detetu da se iskaže u nekom segmentu, ako ne znam dobro matematiku, možda dobro zna, brzo trči pa će da nađe priliku. Ili neki drugi društveni. Ili neki društvi. Ali i ta vrsta afirmacije, ta vrsta prepoznavanja kvaliteta u svakom detetu, to što jača dečije samopoštovanje, to je nešto što u stvari utiče da ta deca ne traže potvrdu na drugom. Vi to sad govorite iz uloga psihologa i svi psiholozi tako kažu da treba pronaći ono najbolje u detetu. A sa druge strane, jedan od naših gledalaca je rekao i da kaznene odredbe nisu dovoljno oštre. Ako dete vidi da se ovoga puta izvuklo, da je napravilo ogroman problem u školi, ali da je to jednostavno ništa se nije dogodilo, kako u takvim situacijama reagovati imajući u vidu da li treba nešto uraditi, jer će ono sutra iznova ponoviti istu grešku i tako dalje, jer vidi da se granica pomera i da niko ne kontroliše to. To je veliki problem kad škola ne reaguje na takve situacije. Zato i postoji čitav ovaj sistem obaveštavanja, između ostalog da bismo mogli da pratimo kako i da li škola reaguje. Ali čak i ako reaguje, da li reaguje adekvato i da li reaguje u kraćem vremenskom roku? Jer ako vi imate incident, imate tuču danas, a epilog čitavog tog događaja je za 3 meseca, već su svi zaboravili šta se dogodilo. Slažem se, apsolutno. Pravovremeno reagovanje i adekvatno reagovanje, a to nije jednostavno, kažem, to uključuje više aspekata delovanja škole. Osim kaznenih odredbi, paralelno ide
i pojačan vaspitni rad, društveno-humanitarni rad, uključivanje deteta u razne aktivnosti upravo iz ovog razloga o kome sam govorila. Zbog lične afirmacije, zbog jačanja samopoštovanja, zbog toga da dete nađe sebi mesto u tom kolektivu, da osjeća pripadnost toj školi, a umesto da se prikloni nekim drugim vršnjačkim grupama koje negativno deluju na sve to, na njegovo ponašanje. I velika je odgovornost i velika obaveza svih zaposlenih u školama, ali ne možemo da isključimo i uticaj roditelja i zato je mnogo važna saradnja. I mnogo je važno da ta komunikacija između škole i roditelja bude zaista kvalitetna, da roditelji sarađuju. Jer ukoliko nema te saradnje, te informacije koje su oprečne mogu da razbiju sve ono na čemu škola radi. I kad pričamo o učenicima, malo čas spomenu smo one koji se ne usuđuju da pozovu, da reaguju, da prijave, da zovu nekog odraslog. To je takozvana ćutljiva većina koja je ciljna grupa u školama takođe. Kad imate jedan incident, škola je u obavezi da radi kako sa onim koji trpi i sa onim koji vrši nasilje, ali jednako sa svom tom decom koje su prisustvovala, koja nisu reagovala i da, znate, mnogo je teško razbijati predrasude. I mnogo je teško od jednog, recimo, stava koji vlada da ako prijaviš to, ti si tužibaba i ti si loš čovek ili šta je znam, da krenemo u to da zapravo to predstavlja jedan humani čin zaštite i brige o drugima oko sebe. Nažalost, isteklo nam je vreme za emisiju, a teme vrlo kompleksne prirode. Mnogo vam hvala na učešću u večerašnjoj emisiji. Sutra nastavljamo upravo ovu temu, tim pre što sindikati su najavili protest upravo zbog onoga što se dogodilo profesorki u Trsteniku. Hvala vam, poštovani gledaoci. Gošće Belomi televizije bila je Jasmina Geo, prosvetni savjetnik Školske uprave Niš. Prijetno.